Dobar dan, profesore. Dobar dan, dobar dan. Danas imamo zadovoljstvo i čast da razgovaramo sa profesorom Boškom Suleđićem, predsjednikom Saveta Filološkog fakulteta i šefom katedre za srpsku književnost i južnoslovenske književnosti. Povod je vrlo jasan, barem onima koji se bave krizom na Filološkom fakultetu, i mi danas želimo da razgovaramo o nečemu što se zove kriza upravljanja na fakultetu, zbog čega je do toga došlo, kako je trenutno stanje i u kom pravcu šta ide. Po svemu sudeći, pravi početak za razgovor bi trebao da počne od usvajanja statuta, novog statuta Filološkog fakulteta, koji bi trebalo da je usaglašen sa Zakonom o visokom obrazovanju i statutom univerziteta. Pa bih molio da nam na početku kažete nešto više o toj proceduri, kako je to teklo, dokle je došlo i da li je u sadašnjem trenutku, u ovom času kad to govorimo, to na neki način sleglo. Da, drago mi je što sam u prilici da razgovaram sa vama o ovim stvarima. Mislim da je to važno u ovom trenutku i samo možda nekoliko reći pre razgovora o statutu. Kriza na Filološkom fakultetu traje već u stvari dugo i ona je izazvana, ona je nastala iz više razloga. Pre svega, ona naravno nije samo formalne i proceduralne prirode, ali jeste vezana i za potrebu donošenja određenih fakultetskih akata i propisa i fakultetskih tela koja su usklađena sa određenim univerzitetskim telima i Zakonom o visokom obrazovanju. Naravno, to podrazumeva i način izbora organa upravljanja i rukovođenja i već možemo reći niz godina moja katedra u stvari upućuje određene dopise koji idu u tom pravcu. U pravcu, dakle, na neki način vraćanja akademskog reda i određenih proceduralnih i legitimnih akata na kada je reč o fakultetskom, o životu fakulteta. U vezi sa tim, negde je ta okosnica, ta arhimedovska tačka usvajanje novog statuta, koji je usaglašen, kako ste i sami rekli, sa statutom univerziteta u Beogradu i sa Zakonom o visokom obrazovanju. Statut predlaže nacrt statuta statutarna komisija koju smo mi na nastavno-naučnom veću kao i druga fakultetska tela i komisije i organe doneli, dakle u jednoj sasvim legalnoj i legitimnoj proceduri. Statutarna komisija je donela predlog ili nacrt statuta sa jednim izdvojenim glasom, glasom protiv. Statutarna komisija inače broji 7 članova, dakle 6 članova je bilo za i posle toga smo imali glasanje o tom nacrtu statuta. Na nastavno-naučnom veću to glasanje, dakle, ide iz baze, da tako kažem. Taj predlog nacrt statuta statutarne komisije je dobio negde 80% glasova članova kolektiva. Znači, sad 200 i nešto... To je apsolutna većina. To je apsolutno pokazuje jednu volju Filološkog fakulteta i nastavno-naučnog veća da što je pre moguće i što je bolje moguće izađemo iz krize koja ugrožava i proces nastave i rad sa studentima i proces akreditacije i sve one stvari zbog kojih smo mi u stvari ovde. Dakle, mi nismo ovde od uvek, pre nas su bili neki veliki prethodnici, ovaj fakultet ima jedan ugled, jednu slavnu i bogatu tradiciju, neće se ni završiti sa nama i kako bih rekao, naše je da mi sve damo što možemo i doprinesemo tome da niti tu tradiciju narušimo, ni na koji način, niti da ugrozimo neku vrstu rada fakulteta u budućnosti. Tu je pre svega najvažnije ono što bih istakao posebno, to su studenti, to je nastava, to je ono zbog čega mi postojimo. Dakle, ta volja nastavno-naučnog veća je potvrđena i na sednici saveta, time što je za statut glasalo po, dakle, jednoj valjanoj oceni
našeg pravnog tima fakulteta, odnosno odseka za opšte i pravne poslove, glasao dovoljan broj članova saveta. Dakle, dobili smo 14 glasova sa studentskim glasovima i taj statut je onda otišao dalje u proceduru. Međutim, na univerzitet. Na univerzitet, tako je. Međutim, postoje određeno osporavanje ovih studentskih glasova i postoje pokušaj da se statut vrati negde na početak, na ponovno usvajanje. To je negde već bilo vidljivo i kada smo na nastavno-naučnom veću prvo glasali o primedbama na statut, a tek onda o nacrtu statuta, iako je 6 članova statutarne komisije i statutarna komisija u celini, dakle, dala svoj predlog. Ne bih više dužio, ali statut je dakle dobio pozitivno mišljenje na statutarnoj komisiji Univerziteta u Beogradu i sa određenim tehničkim ispravkama on je poslat na Senat Univerziteta u Beogradu i nadamo se i očekujemo pozitivan ishod u vrlo skoroj i bliskoj budućnosti koji će nam onda dati ovaj i dalje odgovore. Razumeo sam da je statut koga je statutarna komisija ovde usvojila, otišao na statutarnu komisiju Beogradskog univerziteta i prošao to mišljenje i očekuje se savet kao manje više formalna varijanta usvajanja. Senat univerziteta. Ali to ne sprečava savet fakulteta da funkcioniše prema onome kako je predviđeno u samom statutu i da stvari koje ne mogu da čekaju moraju da se dešavaju. Tako. Ako sam ja dobro razumeo... Da, naravno, savet je u jednom času ostao bez predsednika, kada je predsednica saveta, profesorka Snežana Milinković, dala ostavku. I jedan od važnih poslova, pored izbora organa rukovođenja, dakle dekana i dekanskog tima, jeste izbor predsednika saveta. Predsednik saveta je izabran na sednici, zakazano je na zahtev trećine članova saveta. Posle više puta ponovljenih molbi i apela zamenici predsednika saveta da zakaže sednicu, ona nije zakazana i na potpuno, dakle, legitiman i legalan način sa većinom glasova dovoljnom uz, naravno, učešće i službe za pravne poslove i sekretara fakulteta. Savet je izabrao novog predsednika i ja sam predsednik saveta koji je onda dalje na sledećim sednicama saveta takođe uz jasan kvorum i sa potpunim legalitetom u radu izabrao i novog VD dekana i VD prodekane, čime se zaokružio jedan proces koji je neophodan i na koji nam je skretana pažnja sve vreme i sa univerziteta i iz Ministarstva prosvete, a to je da moramo da bi trebalo što hitnije da izaberemo nove organe rukovođenja, odnosno da izaberemo predsednika saveta, da izaberemo novog VD dekana. Sa univerziteta nam je više puta stiglo jasno upozorenje od rektorke Beogradskog univerziteta, iz rektorata, kao zvaničan stav univerziteta, o tome da je ugrožena zakonitost rada univerziteta i to ozbiljno postoji opasnost od ugrožavanja zakonitosti rada zbog toga što prethodni VD dekana nije otišao, odnosno još uvek ispunjava tu dužnost i posle sticanja uslova za odlazak u penziju. Tako da je sve ono što mi radimo u stvari, to je izbor novog predsednika saveta, usvajanje statuta i njegova procedura na univerzitetu, izbor novog VD dekana i novog VD dekanskog kolegijuma. U stvari, to su neophodni koraci, to su pravni, formalni, ali i suštinski koraci kako bi fakultet izašao iz krize. Ono što snagu u tim koracima ili podršku tim koracima pre svega vidimo u tome da je za novi statut
glasalo više od 2/3 kolektiva, da je glasalo 80% članova kolektiva i time je pokazana jedna, u stvari, da tako kažem, izborna volja. Glasanje je bilo tajno. Glasanje je bilo tajno. Nastavno-naučnog veća. I mislim da je mi ni kao članovi saveta ne smemo da idemo protiv volje nastavno-naučnog veća koje je biralo i komisiju statutarnu. Dakle, statutarna komisija je izabrana, isto je na tajnom glasanju nastavno-naučno veće izabrano članove te statutarne komisije, kao i drugih komisija. Tako je. I to jeste put. Prema tome, mi kao članovi saveta mislim da nemamo prava da dovedemo u pitanje volju nastavno-naučnog veća koja nas je izabrala da vodimo i staramo se o fakultetu. Prema tome, sve to što radimo jeste u stvari jedan put koji će nas dovesti, nadamo se što pre do toga, da po usvajanju novog statuta konačnom, a to znači posle senata, bira se i novi savez saveta. To je jedan potez koji je važan zbog načina na koji je još davno izabran savet, i to je jedan potez koji pokazuje neku vrstu naše legitimnosti. Dakle, mi kao savet radimo sve one poslove koje će dovesti do toga da se izabere novi saziv saveta iz redova fakultetskog, iz redova naših, ne iz redova osnivača, i time će se steći uslovi da se bira ne vede dekana, nego da se u ledoj legalnoj i legitimnoj proceduri, na tajnom glasanju, kako je to red i običaj, da se izaberu organi rukovođenja, odnosno da se izabere dekanski kolegijum. I sad sve su to bavljenja fakulteta, u stvari sve je to jedno bavljenje fakulteta samim sobom. I mi pokušavamo zaista na način za koji smatramo da je i legalan i legitiman i sa vrlo snažnim, kako da kažem, jednim osloncem na ono što je, to je zaista arhimedovski oslonac, na ono što jeste i podrška Univerziteta u Beogradu i što su preporuke i Univerziteta, a i Ministarstva prosvete, da izađemo iz krize na taj način što ćemo doći do situacije u kome ćemo izabrati dekana, dekanski kolegijum, u kome ćemo imati statut koji nije upitan, koji je usklađen sa statutom Univerziteta u Beogradu, i da dođemo, na taj način ćemo doći u situaciju da se konačno bavimo onim što je najvažnije, a to su pitanja akreditacije koja nam predstoji veoma brzo. I ako... Da li je taj proces, profesor, a taj proces akreditacije koji znam da negde u januaru, februaru, a on mora da se priprema, on nije samo proces koji treba neko nešto da usvoji, nego treba da se priprema, da li ovo nekonstituisanje ili lagano konstituisanje organa upravljanja utiče na taj proces akreditacije? Naravno da utiče, to je jedan ogroman, da kako kažem, mehanizam, taj proces, to je jedan složen mehanizam, počev od tog procesa samo evaluacije, preko raznih drugih u stvari postupaka i mera koje fakultet treba da prođe da bi zadovoljio vrlo stroga pravila akreditacije. U tom smislu nas zaista čekaju neodloženi poslovi, i to je nešto što je najvažnije za rad i, kako da kažem, život fakulteta, i veoma je važno da i studenti i profesori i, da tako kažem, svi shvate da je sve ono što se radi prilikom donošenja i novog statuta kao tog nekog, jel tako, statuta koji je u stvari ta okosnica, ta arhimedovska tačka, da se radi upravo zbog toga da bi fakultet na najbolji mogući način funkcionisao, da bi se spremio za akreditaciju, da bismo radili u ovim otežanim okolnostima pandemije, da se ne bismo bavili sami sobom. I u tom smislu ja sam više puta na savetu rekao da ja odbijam bilo kakvo pripadanje bilo kakvoj grupaciji ili nekakvom interesnom ili bilo kom drugom klanu ili ne znam čak i mišljenju. Osnovna stvar je da mi na fakultetu, na kome postoje očigledno određene trzavice već duže vreme, da izađemo, ne moramo da mislimo isto i ne bi ni trebalo da mislimo isto. Napokon, to su ipak akademski građani. Sigurno, ali moramo svi da
da radimo na tome da fakultet funkcioniše na najbolji mogući način. I upravo jeste, ja vidim svoju neku ulogu u tome da pokušam da na neki način pomirim ta određena suprotstavljena mišljenja u meri u kojoj je to moguće i da sama činjenica da će se odmah posle donošenje statuta, birati novi saziv saveta i da ja onda neću biti predsednik saveta, nego ćemo opet birati na tajnom glasanju i to je volja kolektiva, negde pokazuje da nije stvar u tome da neko hoće neku funkciju ili da hoće nešto da uzme. Svi pokušavamo da damo nešto da bi ovaj fakultet funkcionisao, ne samo funkcionisao, nego bio to mesto koje bi trebalo da bude, da to zaista bude jedna vrsta akademskog mesta gde se okupljaju ljudi koji će na svoja intelektualna i druga stanovišta, mladi ljudi, moći da iskažu na najbolji mogući način. Sve je ovo jedna negativna reklama za fakultet, da se mi... Vrlo negativna. Profesore, ne zavaramo, moram da pomenem jednu stvar koja se stekla u javnosti kao utisak. Da postoje dve strane. Da. Ja iskreno rečeno odbijam razmišljanje o dve strane, jer to je suviše crno-belo. Tako je. Svaki građanin ima pravo svoje ideološko mišljenje, partijsko, ako hoćemo o tome da govorimo, ima pravo i ima drugačije stručne mišljenje i to je potpuno dozvoljeno. I priča o dve strane je, rekao bih, suviše bulevarska. Da. Ja isto mislim da ne postoje dve strane. Mislim da negde, kako bih rekao, taj zahtev da se konstituišu fakultetska tela, komisije, organi, da se statut uskladi, da se donesu neki pravilnici, to je valjda zahtev koji bi trebalo da bude normalan i akademski, prosto da se podrazumeva, da bude nešto što je deo naše akademske obaveze. Ja takođe ne pristajem na dve strane i ne pristajem da budem deo jedne strane. I kao upravnik katedre za srpsku književnost smatram svojim, ajde neću reći velikim uspehom, ali sve vreme katedra nastupa jedinstveno. Dakle, ja ne nastupam kao upravnik katedre koji ne konsultuje katedru. Od početka se borimo za te stvari koje su zaista negde se podrazumevaju, a to je akademski red i poredak, čast, dostojanstvo, ugled, nastava, jedan normalan odnos unutar kolektiva. Ne moramo svi da se volimo, ali svi moramo da osluškujemo jedni druge i da budemo kolegijalni u smislu da sarađujemo jedni sa drugima. Dakle, da se završi ovo neko vreme koje zaista dugo traje i ono štetno utiče, meni uopšte nije drago što je to postala nekakva medijska vest, pa su to medijske vesti, pa razni različite stvari dolaze u medije. Nekako stanje na fakultetu treba da se reši na fakultetu i na taj način što će fakultet pokazati da ima snage. A opet ću reći, fakultet pokazuje da ima snage time što imamo dakle negde 200 i nešto ljudi koji na tajnom glasanju kažu hoćemo novi statut što brže i doći će proces akreditacije. Menjaće se i taj statut kada tome dođe čas, ali da uskladimo u najkraćem mogućem roku, da u najkraćem mogućem roku, ali na jedan legitiman način, izađemo iz krize. I nisu te reči o kojima govorimo, nisu ni prazne, niti jeftine, niti je to demagogija. Svi smo mi ovde znajući kakva je tradicija, ja naravno uvek krećem od svoje katedre, i ko su bili veliki profesori koji kada izađu za govornicu na nastavno-naučnom veću, nije potreban mikrofon. Tako je. Nekada i nije ni bilo mikrofona. Ti se vremena i ja sećam još kao stari. Nego je tajac. Da. Nego je tajac na nastavno-naučnom veću i veće čuje i sluša profesore koji svojim autoritetom kažu, dakle, to je jedan tajac. I to su ta vremena koja nekako, kako bih rekao, to svi se, naravno, sećamo tih vremena i naš zadatak je jednostavno da dođemo do situacije u kojoj će ta vremena biti sasvim i naša vremena. Nakratko ću vas prekinuti sa jednom inicijativom za koju znate da smo razgovarali. Mi u našoj produkciji želimo da napravimo profile naših profesora. Da. I krenut ćemo sada od onih profesora koji se sada polako spremaju u penziju, ali nam je želja da radimo ove profile, što bi rekli, unazad, da idemo i kod onih koji su otišli ranije u penziju, a pokušat ćemo da se setimo i onih prvih. Naravno, to nije nešto što ćemo da uradimo odmah,
ali ćemo to polako da radimo, jer ko nema sećanje na sopstvenu istoriju, što kažu ljudi, osuđen, nije osuđen na dobru budućnost. Da, da. Tako da mi ćemo to da radimo i moramo ovde to istaći. Drago mi je da ste dali taj šlagvort, da saradnja našeg alumnija i naše produkcije upravo sa vašom katedrom je jedan pravi primer kako treba da se nadilaze, ako uopšte postoje nekakve razloge, kako treba ići ka nečemu što je zajednički interes. Da. Izvinite što sam vas prekinuo. Razumeo sam da ovaj deo oko akreditacije je jako vezan za dugačke procese i to nesumnjivo mora da ide. Često se studenti pitaju da li dolaze u opasnost njihove diplome s obzirom na moguće probleme u vezi sa akreditacijom, pa bih volio da im damo koliko toliko jasan odgovor o njihovoj ugroženosti u tom smislu. Znate kako, ja sam optimist. Ja verujem da smo pokazali i određenu energiju i odlučnost i da imamo snage svi zajedno sa studentima. Dakle, tu bih posebno skrenuo pažnju na to da je ovo jedan proces u koji su uključeni i studenti i studentski parlament i mislim da imamo snage da izađemo iz svega toga i da ni na koji način neće biti ugrožene ni diplome, niti status, niti bilo šta kada je reč o našim studentima. Ja zaista verujem da fakultet ima snage da iz ovoga svega izađe bez većih oštećenja. A kako ćemo da izađemo bez oštećenja iz ove pandemije? Da, ja bih samo rekao još... Naravno, sa stanovišta onoga što se to zove nastava. Kad ste pominjali velike profesore, samo bih se sad možda osvrnuo u ovom trenutku i juče smo dobili tu vest da nas je, nažalost, napustio i profesor Ivo Tartalja. Ivo Tartalja, veliki profesor književnosti, tako je, predavao je generacijama naših studenata. I tako, to su ta velika imena koje bi trebalo da u stvari se stalno tihi, skromni, dostojanstveni ljudi čiji autoritet počiva na znanju, ali i na nečem drugom. Ja se recimo sećam upravo profesor Tartalja je jednom prilikom ne tako davno mi je dao nešto rukom napisano, u stvari moj pismeni zadatak iz teorije književnosti koji sam ne znam ko je pre koliko godina, on je to čuvao kao, jel, i onda mi je dao da znate da sam to sačuvao. To su ti profesori koji nas uče ne samo znanju, nego i nečemu što je ljudskost i što je dostojanstvo. I ja mislim dok ovaj fakultet ima tu vrstu, kako bi se reklo, starim srpskim jezikom backgrounda ili tu vrstu oslonca i tu vrstu uporišta, dok nas gledaju sve one sva ona slavna imena sa zidova sale za sednice, mi nemamo pravo da kažemo da fakultet neće izaći. Fakultet će naravno izaći iz krize, mi smo tu da uradimo sve što je do nas da to i bude tako. Kako ćemo sa pandemijom? Pandemija, pa očigledno je da moramo da poštujemo sve preporuke, da bi trebalo gde god je to moguće da pređemo na te online određene platforme, načine, procese i da je najvažnija bezbednost studenta u ovom času. Absolutno. Dakle, najvažnija je bezbednost studenta. Naravno, ko ne može u ovom času, još uvek je dozvoljena nastava uživo, treba da poštuje sve epidemiološke mere. Ja mislim da i studenti zaista u ovom času je očigledno da kad se to sve pogoršava, da i sami studenti, a i zaposleni moraju da što više brinu o bezbednosti. Mislim da i to će proći, ali moramo da se čuvamo. Da. Pričat ćemo sada na ovaj jedan drugi deo koji nas sa stanovišta alumnija interesira i sa stanovišta produkcije. Prosto smatramo da fakultet sa ovako slavnim imenom i prošlošću, a opet s obzirom na to šta se studira, mora da gleda i dalje. Da kažemo tako popularno, da uđe u 21. vek. To se tiče i modernizacije nastave u mnogo čemu, već od ovoga sa online varijantama, sa tehničkom opremljenošću također. I mislim možda i malo većim povezivanjem sa sličnim studijskim grupama u svetu s obzirom na jezike koji se kod nas studiraju. Mi u Alumniju sada činimo korake da napravimo tu studentsku saradnju
dignemo na neki nivo. Ja razumijem da na fakultetu postoji komisija za razvoj, ako se, ako je to pravilan naziv. Mm-hmm, da, da. Pretpostavljam da se već i razmišlja o tome u kom pravcu fakultet treba još da se razvija i tako dalje. Dakle, to je nešto što čini neku budućnost fakulteta i nešto gde ovi mladi asistenti, docenti koji su sada glavna snaga, treba da u svojoj budućnosti se usmeravaju. Kako je vaše mišljenje o tome i kreće li se fakultet u tom pravcu? Ja mislim da se kreće, ja mislim da su u tom pravcu činjeni napori izuzetni u prethodnim, da tako kažem, upravama i prethodnih godina, da su učinjeni veliki pomaci, to treba reći, treba pohvaliti ono što je dobro urađeno, naravno, i da su posebno na polju međunarodne saradnje postignuti veliki uspesi, još od ajde da kažemo, tog velikog međunarodnog kongresa Slavista 2018. i pre toga i posle toga, to je jedan zamah i zaista bih pohvalio i rad, recimo, prodekana za međunarodnu saradnju Julijane Vuča u tom smislu i celog, dakle, to ide u jednom pravcu. Mislim da imamo osnova, imamo i recimo Međunarodni slavistički centar koji slavi 50 godina. Najstarija institucija tog tipa u slovenskom svetu. Imamo centar za srpski kao strani. Kad se slavi? 71. godine je osnovan MSC. Znači, ovo je sada bio 50. skup ove godine, a sledeće godine u stvari ta udarna godina kada je 50. To ćemo morati da obeležimo. Veliki datum, 50 godina i ja bih istakao napor svih nas iz Međunarodnog slavističkog centra, pre svega profesorke Dragane Mršević-Radović, jedan nesebični napor u publikacijama, u raznim akcijama, na tom povezivanju nas i sveta, ne samo slavističkog sveta, nego nas i sveta. I imamo naravno te određene projekte, saradnju, Erasmus i sve te stvari koje upućuju da fakultet ima kapacitete, da se kreće u tom pravcu i trebalo bi da očekujemo da se to razvija sve bolje i bolje. Inače, da vam kažem da kod nas u organizaciji Alumnija su u suštini najviše potegli upravo oni studenti koji su bili na Erasmusu. Pa da. I njihova je inicijativa da se povezujemo sa tim zemljama gde su oni bili, jer to je najlogičnije, što bi rekli na starom srpskom jeziku, networking. Tako je, tako je, tako je. Tako je, tako je. Profesore, ja bih vam se zahvalio, ali moram na kraju da postavim jedno naše klasično filološko pitanje. Šta čitate ovih dana? Šta čitam ovih dana? Pa neće, možda će vas iznenaditi, ali čitam biografiju o Margiti Stefanović, klavijaturistkinji i velikom imenu naše rock scene, grupe Ekaterina Velika, iz pera Dušana Vesića. A, to. I to je nešto što posljednje čitam i čitam neke drame. Vidim nekog fana od Ekaterina Velike u vama. Da, pa to je negde ta neka... generacijska. Jeste, svakako jedan veliki bend, jedan koji obeleži jedno vreme, i jedna velika ličnost, znači Magi. A čitam i neke drame Ljubomira Simovića i Ace Popovića, i pošto pišem neke predgovore za izabrane drame Milana Jelića, našeg dragog dramskog pisca, scenariste i reditelja velikog, Miodraga Ilića takođe. Dakle, uglavnom se bavim dramom, pošto je to takođe jedna moja, tako kažem, ljubav, ali i nešto više od toga. Ja vam se najsrdačnije zahvaljujem. Ovo je naša emisija iz serije Uključi se. Hvala. Uključit ćemo, i, nadam se, i vršioca dužnosti dekana u nekom sledećem razgovoru, a sigurno ćemo pratiti dalja dešavanja, upravo zbog toga što su studenti oni koji su najzainteresovaniji da se iz, recimo tako, krize što pre i što bolje izaći. Ja zahvaljujem studentima Filološkog fakulteta na jednom, da tako kažem, dostojanstvenom držanju i na jednom akademskom držanju sve vreme, ne samo studentskog parlamenta, nego uopšte studentima Filološkog fakulteta, na naporima i doprinosu da zajedno izaćemo iz krize. Hvala vam još jedan. Hvala.